će biti sutra. U kakve uranja magle i zore. Ne valja ovo. Neću da budem za klanje ovca, to zla menjam za nešto novca. Sedam na moju mašinu i podižem prašinu da ne vratim nikad ovde. Bežanje od neslobode, bežanje od... Recimo. Ne znam da li me čujete, ali... Čujem te, slušaj. Super si bio, super si bio, ovo sad je ekstra. I dobro si, samo neš. Ma neću da menjam tete toca, neću da menjam da malo to zna. Neću. Slobodno pređi u, kao taj refren da ti tu muzičke ga napravi. Što je ljubavi moja, sva ljubav koju ja poklanjam tebi. Što je ljubavi moja prema toj sreći? Pevaj, brate! Alo, brate, pevaj, brate! Pevaj, brate!